Dobar dan i dobrodošli. Evo, ovo je jedna od retkih prilika kada ja mogu u svojoj emisiji da ugostim jednu damu. A ako neka dama u Srbiji se razume u fudbal, to je svakako moja današnja gošća Jelena Polić, koja je osnivačica i fudbalerka ženskog fudbalskog kluba Rad i takođe se aktivno bavi suđenjem u beogradskoj zoni među muškarcima. Jelena, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Da li neku funkciju nisam navela? Pa nisi, nisam ti sve funkcije rekla, ali šalim se, šalim na stranu, ja sam zvanično potpredsednik ženskog fudbalskog kluba Rad, ali to naravno ništa ne mora da znači jer i sve ostale poslove obavljam, znači počev od sekretara i sve što treba i sportskog direktora čak po potrebi, tako da eto, to je ukratko taj neki deo što se meni tiče. Ja te neću pitati otkud ljubav prema fudbalu, ja to donekle razumem, ja ne igram, ali gledam i pratim, nego ću te pitati kako se snalaziš, koliko je teško biti žena danas u fudbalu? Nije lako, ali nekako ja sam navikla jer više od 10 godina sam u svemu tome i uživam, što je najvažnije, i nekako me ta borba sa muškarcima i motiviše i inspiriše da budem što bolja u svemu tome. Nije lako jer još uvijek postoje predrasude da se žene ne razumeju baš najbolje u fudbal, ali nekako svojim radom mislim da to najbolje i demantuje. Gdje je tu kladionica? Koliko ti pomaže svo to iskustvo koje ti imaš, pazi, sudiš, igraš, onda si tu nešto kao među papirima i nađeš se ovako pred listom i koliko ti to sve pomaže da sastaviš neki dobar dobitan tiket? Pa pomaže mi zato što pratim koliko mi naravno obaveze dozvoljavaju sve lige i sve utakmice. Naravno, najviše sam bazirana na našu ligu, mušku superligu, ali ništa bez velike petorke, što bi rekli. Pratim sve te utakmice i nije mi strano ništa, ali neko bi rekao da je sukob interesa i da baš ne smijem zbog funkcija koje obavljam, a pre svega zbog suđenja da se kladim, ali naravno to je sve u šali. Pošto nemamo zonu ovde, ja mislim da ljudi neće iz Fudbalskog saveza zameriti što se mi kladimo ovde na Španci i Italijane. Isto sam pročitala u nekim tvojim intervjuima da nemaš dlake na jeziku. Što kažeš, što i misliš. E sad, dobro što nema tu naše lige, pa ti slobodno opleti po ovim Italijanima, Špancima i svim ostalim. Da, hoću. Naša liga je specifična, mislim, stvarno ima i mnogo neizvesnih, a i one manje neizvesnih utakmica, ali naravno uvek sam više za neku neizvesnost i dobar fudbal. Nažalost, ova naša liga nije toliko nekad neizvesna jer uvek imamo te neke favorite, odnosno Zvezdu i Partizan koji su u samom vrhu, ali što se tiče Italije, Španije, Francuske, Nemačke i Engleske, mislim da je tu jako uvek uzbudljivo do nekog samog kraja. Reci mi, kad si pomenula našu tu Superligu, hajde da vidimo žensku Superligu Srbije. Kakva je situacija? Pretpostavljam da ste sada na pauzi. Kada kreću pripreme? Gde se pripremate? Kako će biti nastavak sezone? Rad igra drugu ligu, odnosno prvu ligu Srbije. To je takođe isto kao i u muškom fudbalu. Znači, postoji Superliga i prva liga za žene. Trenutno smo peti na tabeli, neka zlatna sredina što bi se fudbalski reklo. Počeli smo sa pripremama, trenutno smo u Beogradu, nećemo ići na pripreme zbog obaveza koje devojke imaju, ali trudimo se da sve to upakujemo onako kako svima odgovara, da bi se što bolje pripremili za nastavak takmičenja. Šta očekujete? Kakav rezultat ćete postići sada u nastavku? Liga je dosta neizvesna i zanimljiva, moram priznati. Ima mnogo neizvesnih utakmica, samim tim što smo svi tu po nekom kvalitetu u odnosu na recimo Superligu, koja je taj najelitniji rang takmičenja, i tu su određeni klubovi stvarno dominantni. Mi smo prošle godine igrali tu ligu i nažalost ispali smo, jer nekako mislim da je iskustvo presudilo u svemu tome. Očekujemo borbu do samog kraja. Nije nam cilj ulazak u viši rang ponovo, zato što jednostavno hoćemo da stabilizujemo klub malo i da se posvetimo afirmaciji mlađih selekcija. Dobro, hajde da krenemo, sastavljamo, pa ćete onda još nešto pitati u vezi sa kladionicom. Može, hoćemo prvo od Italijana. Hajde. Evo ovako, ja bi ovde Juventus Parma odigrala Keci 2+. Mislim da je opet Juventus igra na svom terenu, tako da biće tu sigurno golova. 10-21. Koju ligu od tih velikih liga najviše voliš da pratiš i da sastavljaš tiket? Meni su nekako Englezi najprimamljiviji i najviše mi se sviđa taj neki stil fudbala, a i od svih tih stranih
klubova, preferiram Manchester United i onda možda je to i presudilo u mom odabiru. Ajde, dobro, kad dođemo do Engleza, ako onda si odigrala ćemo, nešto, onda ćemo... U Italiji mi inače favorit Milan, ali s obzirom da igraju sa Romom, mislim da bih bila možda previše pristrasna i da ne bi odigrala pravi tiket, tako da bolje da ih preskočim ovog puta. Udinese je Fiorentina, tu mislim da će doći dvojka. 10, 24, dvojka. To je to što se tiče Italijana. U Španiji bih odigrala samo Real Madrid, Kjeci 2+. Da li pamtiš neki tiket dobitni ili neki nedobitni gde ti je ono malo falilo da osvojiš novac? Jednom prilikom sam onako, slobodno mogu da kažem, iz neke šale odigrala tiket i boga mi bila je dobra i uplata i kvota svega toga i falilo mi je, čini mi se, jedna ili dve utakmice od nekih desetak da prođem i iznos bi bio, boga mi je, mislim, jedno 50.000. Nažalost, nisam uspela, ali nije mi bilo nešto krivo s obzirom da sam ga odigrala onako na brzinu, što kažu, nisam mnogo razmišljala, tako da, eto. A što se tiče dobitaka, više sam igrala te neke sigurnije varijante i sami ti tiketi su bili i manje novčano vredni, oko 7.000 mi je bio najveći dobitak. Dobro, vidjet ćemo koliko će sad biti potencijalni dobitak. Ovo je Španija, Francuska, Lyon, PSG. Dvojka. To bi trebalo da bude zanimljiva utakmica. Da. A evo, navijat ćemo za tvoj. Navijat ćemo, da, za ovo. E, to je ovo. Evo ih Englezi. Leicester, Manchester United, naravno dvojka. Misliš da će Manchester United nastaviti ovaj furiozan niz koji je započeo sa... Da, mislim da hoće i da je vreme da se vrate na staru slavu. Kako ti zoveš ovog trenera? Evo, meni je čudno, sad je Solskjaer... A ja ga još pamtim iz igračkih dana i bio mi uvijek interesantan, moram priznati, kao igrač. Solskjaer. Dobro, i ja, meni je tako lakše. Tako je lakše, da. Ako smo se ti ja dogovorili, ja mislim da je to... Dogovorili, ostalo nije bitno, jeste, to je presudno. Manchester City, Arsenal. Ovo mislim da će biti jedna od zanimljivijih utakmica i tu će ostajem gogo. To je to što se tiče Engleza. Idemo na Nemce. Dortmund gostuje. 9. Isto gogo. Jesmo sve stavili. Ja? Jasno. Pogledaj još malo. Ko je to? Jeste, 7 utakmica kao moj broj na dresu koji nosim. Aha, dobro. Ili imaš neke rituale kada izlaziš na teren, bilo kao sudija, bilo kao igrač? Igračice stalno mi govore, jao Jelena, pa nije toliko bitno da uvek lepo izgledaš, da ne imaš da ti se gumica slaže uz kopačke, ali ja nekako sam pobornik toga da sve mora da bude cakum pakum i da kopačke mora da se slažu uz gumicu za kosu, uz traku za kosu, pošto šnalice nisu dozvoljene. Tako da, naravno, ako igramo u plavim dresovima, što je Radova boja osnovna, onda sve to mora da bude plavo, a ako gostujemo, onda je roze rezervna varijanta. Potpuno te razumem. Potpuno te razumem. Evo, sada ću ti ja dati neki poklon koji je Mozart kompanija pripremila za tebe. Tu imaš i voucher u iznosu od 1000 dinara za koji ćeš ti odigrati taj svoj tiket. Samo pokaži, molim te, u kameru. Ovdje imaš još neke stvarčice. Inače, prošli put nam je bilo 200 dinara, ali evo sada smo se potrudili da to bude mnogo više. Ja ti želim mnogo sreće. Kako sa promocijom tog ženskog fudbala u Srbiji, kako sa tim funkcijama u klubu i na suđenju da te sljedeće godine gledam u Srpskoj ligi, ako... Bože zdravlje, mislim da je vreme, ali što kažu, ono, potrebno je strpljivo raditi i čekati svoju priliku, tako da mislim da će sljedeće godine i to da se ostane. Ja ti držim palčeve i nadam se da se vidimo da ćeš doći da isplatiš tiket. Hvala, nadam se. To je to, hvala.
Obavezno stisnite subscribe i preporučite nam neke nove učesnike u emisiji Tiket za vikend. Vidimo se sledeće nedelje, veliki pozdrav!